Subotičani tokom leta ranijih godina voleli su da se rashlađuju na Majdanu, ali on je presušio. Ostale jezera se baš i ne preporučuju za kupanje. Pa šta im onda preostaje? To pitamo Borisa Šumana i evo, Ana je otkrila mali detalj, ali Borise, gde Subotičani mogu da se okupaju, da to bude onako lepo, da nije kada i tuš kabina, nego evo, već ovako, kao što vidimo u kadru iza tebe. Tada! Evo tu! Na gradskom bazenu. Vrlo prosto. Jednostavno. Kad već Palić nije preporučljiv za kupanje, kada su ostale jezerca na kojima smo voleli da se osvežimo presušila, ne preostaje nam ništa drugo nego da dođemo na gradski bazen. A kada dođete na gradski bazen i pitate ljude koji ovde vole da provode vreme, onda će se ispostaviti da to nije samo nužnost, već da je mnogima zadovoljstvo. Zato što oko nas ima dosta zelenila, ima dodatnih sadržaja i kada na sve to dodate temperature od 35 pa i 40 stepeni, onda je to itekako dovoljan poziv svima da dođu na gradski bazen i ljudi to zaista rado i čine. O tome pričamo sa našim gošćem ovoga jutra, sa gospođom Tamarom Dimitrijovski, direktorkom javno-komunalnog preduzeća Stadion koje upravlja ovim objektom. Kako ocenjujete ovo leto? Jeste li oborili možda neke rekorde? Koliko ljudi dolazi na bazen? Otvoreni bazeni su leti omiljena destinacija. Kada temperatura vazduha svakog dana više od 30 stepeni, spas od gradske vreline i osveženje, građani Subotice i okolnih mesta upravo nalaze na otvorenom bazenu u Dudovoj šumi. 17. juna smo otvorili novu sezonu kupanja na otvorenom bazenu u Dudovoj šumi. Za razliku od prošle godine, kada su nam kapaciteti bili delimično smanjeni, ove godine očekujemo mnogo veći broj posetilaca. Od početka otvaranja sezone otvoreni bazen je posetilo u proseku 750 kupača dnevno. Najveće gužve su vikendom i u tokom raspusta. Najviše nas posećuju porodice sa malom decom, upravo zbog toga jer pored olimpijskog bazena imamo tri dečije bazene, od kojih je jedan sa termalnom vodom. Osim toga imamo i jedan bazen sa spiralnim toboganom. Otvoreni bazen radi svakog dana u nedelji, ponedeljkom od 12 do 18 časova, od utorka do petka radimo dvokratno, od 6 do 7.30 časova i od 11 do 18 časova, dok vikendom, subotom i nedeljom bazen je otvoren od 6 do 7.30 časova i od 11 do 19 časova. Upravo ponedeljkom radimo generalno čišćenje, mi to zovemo, imamo tehnički dan kada još detaljnije očistimo bazen i zbog toga što imamo jako puno posetilaca, nama je akcenat stavljen na higijenu, voda se kontroliše, testira svake nedelje od strane Zavoda za javno zdravlje. Rezultati pokazuju da je voda bakteriološki i hemijski ispravna. Voda je inače prijatna, negde oko 28 stepeni u velikom bazenu, dok u malim bazenima negde do 30 stepeni, dok je termalna voda 32 stepena. Osim toga, naš bazenski kompleks raspolaže, što ste i vi rekli, dodatnim sadržajima. Imamo dečije igralište, imamo teretanu na otvorenom, imamo odbojkaški teren, imamo kafiće koji nude kupačima mesto za odmor i osveženje. Obezbedili smo kupačima, posetiocima drvene ležajke, klupe, drvene stolove, pergolu. Ove godine smo dopunili sadržaj igrališta, kupili smo nove igračke kao što je njihalica, balans mostić, penjalica u obliku piramide. Uspostavljen novi sistem kontrole pristupa ulaza posetilaca i sad nedavno smo zamenili reflektore pored olimpijskog bazena. Sad, drage moje kolege, imali ste priliku da čujete sve ove sadržaje na otvorenom bazenu u Dudovoj šumi. I sada premotajte sve to što ste čuli u vašoj glavi i pomislite koliko to košta. Evo, daću vam jedan sekund. Ako ste smislili, i sad to što ste smislili uporedite sa ovim. Koliko košta ulaz na gradski bazen?
Ulaznica je jako povoljna, u odnosu na prošle godine nije se menjala cena ulaza. Cena za odrasle košta 200 dinara, a dečja karta košta 100 dinara, naravno za ceo dan. Iznajmljivanje ležajke košta 50 dinara. Za cenu jedne kafe u gradu dobijate celodnevno osveženje na otvorenom bazenu u Dudovoj šumi. E sad, da nemamo ostala uključenja ovoga jutra i da je možda mazenijan su toplije, ja bih sada odložio ovaj mikrofon i okupao se tamo, ali s obzirom da su situacije takve kakve jesu, mi sada idemo da radimo dalje, a vi, drage kolege, sledeći put kada planirate jutarnji program, gledajte da ove bazene umesto na prvo stavite na poslednje mesto da mi dopisnici možemo kod ljudi da se osvežimo nakon jutarnjeg programa na vrelih letnjih 35, 6, 7, 8, 9, 10 stepeni. Studio. Tako je, Boris, se izvini na ovoj grešci, svakako. Sljedeći put ćemo morati to detaljnije i bolje da isplaniramo, da možda ostaneš onako lepo i da uživaš u tome. Ali eto, kad bude tih 35, 6, 7, 8, 9, 10... Da. A danas smo mislili na tvoje zdravlje. Da. Sve žive, pa, ne bi trebalo po ovom vremenu da se kupaš, znaš. Hvala na ovom. Eto, savjeti iz Novog Sada, Boris Šuman uživo sa subotičkih bazena.